Opšta bolnica Pirot je jedna, da kažem, bit će jedan najveći projekat od svih koji smo radili sa kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Smatramo da su škola zaista bitna, ali ovo će biti kapitalna investicija. Jeste podeljeno u tri faze. Dakle, prva faza izrade projektne dokumentacije, zašto je po javnoj nabavci izabrani projektanti još prošle godine. Rok za završetak projektne dokumentacije za prvu fazu je kraj februara, tako da se već približava. Planiramo potom raspisivanje javne nabavke za izradu projektne dokumentacije druge i treće faze. Prva faza uključuje, da kažem, energetsku sanaciju objekta, što neće ovo remetiti radove u bolnici, tačnije njihove ovo, aktivnosti. Dakle, bit će spoljašna fasada i izolacija i još neki radovi, s tim što oni će nam dati idejno rešenje za celu bolnicu. Takođe je planirana prezentacija i tog projekta u toku februara, tako da ćemo vidjeti sa korisnikom njihove potrebe. Ideja je da posle toga raspišemo javnu nabavku i da se počne sa radovima. Po, naravno, odobrenju kancelarije i potpisivanju ugovora, poprilično složen proces, da kažem, koji traje izvesno vreme, ali posle toga, da kažem, grad Pirot ima benefite toga.